naporan, ali veoma uspešan dan za srpsku delegaciju ovde u Parizu. Osim sastanka koji je predsednik Vučić imao sa predsednikom Makronom, mi smo imali priliku da se sretnemo sa tri ministra iz francuske vlade, ministrom za spoljnu trgovinu, Frankom Riesterom. Ja sam imao priliku da se vidim i sa ministrom finansija, Brunom Lemerom. I na kraju smo razgovarali sa ministrom za energetiku i transport, gospodinom Džabarijem. I sa te strane smo imali priliku da na pravi način predstavimo sve ono što je Srbija uradila u proteklih par godina, ekonomske rezultate iz prošle godine, koji su, kao što znate, sa minus 0,9, minus 1, naš pad BDP-a, najbolji smo u Evropi. Imali ste priliku da vidite ogroman broj francuskih kompanija koje su izrazile zainteresovanost da dođu u Srbiju i da budu deo tog jednog malog ekonomskog čuda koje se dešava na Zapadnom Balkanu. Očigledno je pandemija koronavirusa napravila velike promene ne samo u evropskoj ekonomiji, nego pogotovo u ekonomijama Zapadnog Balkana. Srbija je pokazala da može da se bori na dva fronta i da se bori za zdravlje građana i da sa druge strane se bori za svoju ekonomiju i za radna mesta. I to su francuske kompanije primetile. Mi ćemo do kraja godine zajedno sa Alstomom, zajedno sa Ežisom pokrenuti višedecenijski san svih građana Srbije, to je izgradnja metroa, ali imali ste priliku da vidite koliko je drugih kompanija izrazilo zainteresovanost da učestvuje u velikom broju projekata i celokupnom razvoju naše ekonomije koji nas čeka u narednom periodu. Sutra nas čeka razgovor sa Alstomom, obići ćemo i metro u Parizu, a već nakon toga, dan nakon toga, obići ćemo i metro u Lijonu i razgovarati sa kompanijom Ežis, tako da ćemo sve pojedinosti i detalje koji su vezani za projekat izgradnje metroa, bar kada je francuska strana u pitanju, razjasniti tokom naredna dva dana. I kažem, na radost svih Beograđana, svih građana Srbije, bit ćemo spremni da krajem ove godine krenemo u izgradnju prve linije metroa u Beogradu.